uspešno. 2016. bila je puna raznih stvari, uglavnom jedna od mojih uspešnijih godina, uzimajući u obzir raznovrsnost dešavanja. I u svakom slučaju, rođenje moje unuke će obeležiti ovu godinu kao jedan od mojih najsrećnijih, u stvari, godina, dana ili kako god hoćete. I koristim priliku da vam ujedno i čestitam, a sada, hvala. Hoće li već sada krenuti ti pokloni za novu godinu? Pretpostavljam da će od ove godine Vesna biti Deda Mraz svake nove godine. To se podrazumeva, naravno. Mislim da je najveći poklon što više vremena provoditi sa njom. I tu je ključ svega. Lako ćemo mi da kupimo poklone, ali nešto što se ne može kupiti je vreme koje podelite i podarite svom unučetu, je u stvari najskuplje i najdragocenije. Šta očekujete u 2017? Ništa ne očekujem više. Sve što sam u životu čekala sam i dočekala. Uvek sam, naravno, čekala lepe stvari. Hvala Gospodu Bogu, sve što sam želela se i kroz moj život ostvarilo. Sada želim samo da budem zdrava, da mogu da nastavim da uživam malo, jer mnogo godina smo radili na tome da budemo sad malo opušteni. Sam kraj ovog razgovora da vas zamolim za jednu čestitku za gledalce Radio Televizije Novi Pazar. Šta bi im to Vesna Zmijanovska želela? Pa u svakom slučaju bi im poželala bi da zdravlje, odmah. Prvo, da ne razmišljaju i da se ne sekiraju mnogo, da dobro delaju ili dobro rade u današnjem danu i budu pozitivni, da bi sutrašnji bio takođe dobar. A unazad se ne osvrtati i ne razmišljati. Znači, zdravlje, radost, sreću. Mi vam želimo sve najbolje. Hvala, ja vam.